Tô bertan. Tô bertan sim. Kako to gleda posle pola dva popodne 1. avgusta. 1. avgust! Eto mene na kauču. Dok se maca oko mene igra. I... 1. avgust! 1. avgust, ljudi! Ljudi, kako ste vi ovog 1. avgusta? Kako ste? Ja sam... radosno sa mačkom. Dok mi... Joe i Belica spavaju, oni ne znaju da ja ovdje uživam. Da se probudi! Zdravo, pozdrav! Ali ti nas svojom pozitivnošću razveseliš. Lepa si mi, hvala. Napolju je vrlo sunčano, pretpostavljam da je i veoma vrelo i da će biti još toplije. A onda su nešto najavili da će za vikend da malo bude kao za par stepeni niža temperatura. Gdje juriš, maco? Zasigurno je neku lopticu svoju odjurila. Odjurila to znači... Ne znam što znači. Odjuriti nešto. Ovdje idu ritmovi. Sigurno nema što čujete, ja sam baš tiho pustila. Idu du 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 du. Pa gde si bre, maco? A ne, pa tačno kako sam i rekla, lopticu svoju. Pa sad tamo juriša s njom. Da, tvoja lopticu. Sad ti nije tek tako da dođeš do nje kad si je tamo gurnula. Aha. Ali uspeva ona. Uspeva. Čili Vili piše, ne mogu uživo da ti kažem, osim lepa. Evo i ja mašem. Mašu mi ljudi. I ja mašem svima i mašem osmehom. Vam, osmehom vam mašem. Neko mora da je nekad rekao takvu rečenicu, jel da? Osmehom vam mašem. Vjerovatno još u vreme dok je išao muzički tobogan. Zavis kako je tato, verujem da je sada u penziji. Da, tato je u penziji već nekoliko godina. Otpevaj nam nešto. Mogu da otpevam ja nešto, nego... ne znam sad šta. Forget and break free. Forget and break free, što su rekli ljudi. Ali nije mi glas sada takav kakav treba da bude. How to forget and break free when you are here in front of me. All I can do is wait and see what you're gonna do now. Eto. Evo, Marijani sam učinila, otpevala sam. Čede mi je slao i smajli sa ovim srcem. Tata je dobro, hvala na pitanju, nisam odgovorila Stojanov Katinki, nisam odgovorila potpuno, rekao sam samo da tata je u penziji već nekoliko godina, uživo u penziji, u svemu što ide u sto. Majco, ne, to sve vreme jurim. A? Što se tiče muzike, iskreno se radujem. Eto, posle toliko godina od prvog albuma, a prvi album izašto je 2012. Prvi taj moj single, baš pesmu, komplet celo, znači pesmu, sam pustila u promet 2012. Da li je bio kraj januara beše? Ili nekad sredinom januara, ne znam tačno kada, ali recimo... Malo mi se pomešalo, mislim da je ili kraj januara ili sam početak februara 2012. I svih ovih godina
i četiri albuma, četiri kantautorska albuma i sve. Ja sam i dalje na onaj način srećna vezano za to što se sluša moja muzika i kad mi se ostavljaju komentare na YouTube vezano za moju muziku i kad mi ljudi komentarišu lično. To što i dalje i da se slušaju i stare pesme i da ljudi vole, toliko se radujem oko toga, oko svega toga vezano za moju muziku. I can do it. Radujem se što ljudi slušaju sva četiri albuma, što ljudi imaju svoje favorite, što ostavljaju i dalje poruke meni, komentare i što mi pišu vezano za to. Nije me prošla uopšte i verovatno me nikad neće proći. Taj neće me proći ni sreća ni radost nikada vezano za to što je moja muzika i u tuđim glavama i u tuđim srcima, ne samo u srcima moje porodice, mene i mojih prijatelja, nego i, pa mislim, pošto je dostupna na YouTube-u, samim tim je dostupna celom svetu, da može čovjek god iz bilo koje zemlje da dođe do te muzike. I takođe tih, da ja znam lično, da znam jer su mi pisali sve, više fanova, mislim, ja ne volim tu reč fanovi, ali dobro, tako se kaže, fanovi iz inostranstva koji su stvarno, znači, Amerikanci, Englezi, Šveđani, Finci, koji su Nemci, razni, znači, toliko ljudi iz inostranstva koji mi pišu, tako da stvarno znam da imam te fanovi iz inostranstva koji su mi čak i slali snimke i sebe uz moju muziku i svoje dece koja pevaju uz moju muziku. E sad ja da odgovorim ovima koji Chili Willy mi napisao super pevaš. A Maja, kad sam bila klinka, gledala sam emisije vaše goce na TV Pink, više nema zdravog humora, što je i sam rekao u emisiji Balkan Info. Chili Willy, prelepa si. Izvinjam se, Daniel, izvini, kad sam čitala, pročitala sam Daniela. Izvinjavam se. Mihajlo, pozdrav. Luka Marjanović se pridružio, naš dragi fan. Toliko se ljudi pridružilo, se izvinjavam što nisam pročitala komentara u poslednjih 5-6 minuta do ovog sekunda, zato što mi uopšte nije ovo... Nije izašlo, nije mi ovaj scroll. Daniel mi sad maše kao, sve okej, hvala. Mihajlo, veliki pozdrav za Borisa, slušam njegove stare smešne pesme i treba, super. Hvala, moja mama se zove Daniela, puno te pozdravlja. Pozdrav tvoje mami, pozdrav i tebi tvoje mami, hvala. Da uzmem gutlje vode. Šta si sad pomerila? Pozdrav tebi i veliki poljubac. Bojana. Hvala. Maja. Osim smešnih, Boris ima i divne pesme koje su praktično edukativne, kao na primjer Uglavnom je lepo kad si mlad. I mnoge druge. Mnogo reči sa albuma Familija. Čak i ljubavne pesme su edukativne sa svih tih albuma. Mnogo reči, mnogo znanja. Mnogo reči. Treba ljudi da čuju mnogo reči. Sad kažu svi, čuli smo te, tri put si rekla. Zamisli. Ta pesma, Zamisli sa prethodnog albuma, sa Retroaktivan, imate na YouTube-u, otkucite Boris Bizetić, Zamisli. Zamisli. Kakva je to pesma. Najbolja pesma po meni je Senjorita Por Favor, to kaže Mihajlo. Jedna od najboljih. Širimo pozitivnu energiju, tako da se, eto, na ovaj način se znamo, tako što širimo pozitivnu energiju. Još ljudi se pridružilo, pozdrav svima. Milica Simonović, čao, kako si? Hvala. Dobro, kako si ti? Sad si projurila ko... pozdrav za sve, pozitivno naravno, da,
Bebice, no ni. Sad te to privlači. Dobro. Ne, kako si se... Ja imam ovdje, ja imam show program sa mačkom ovdje. Kolno pratim kao što ljudi vole da gledaju i znamo to svi, da ljudi vole da gledaju smešne, duhovite snimke životinje, to ja, mi to imamo, Jo, Anabela i ja, svakog dana sa našom noni. Uz naravno pregršt rastopljenih, nežnih, sentimentalnih, divnih trenutaka. A Milica kaže, hvala, super, spremam neke ispite, završavam fakultet, bravo, malo mi je svega preko glave, ali guram. Ma svaka čast. Sve se može kad se hoće. Sve se može. Samo je bitno koncentrisati se, samo je bitno... I nadam se ti ne smeta što sam se obratila na ti, ne smeta mi. Slušaj ambijentalnu muziku dok učiš za ispite. Slušaj nešto tako. Žuš, vuš, vuš, neku takvu muziku. Evo, Čili kaže, naravno, bravo, Doris. Nešto treba inače da, uopšteno, uzmi između tog učenja i gledaj Milici, sad se Milici već obraćam, Čili Vili opet super si velikim slovima. Naravno, hvala, ti tako i radim, pa da. Zato što mislim, sigurno si to naučila kroz godine, vjerojatno su ti neko iz porodice, to se uči iz porodice, iz družbe. Mislim, pametni znaju šta treba. Enija je zakon. Moja Enija, da, Enija je zakon, ali preporučujem ti Mike Oldfielda, preporučujem ti Dan Gibsona. Otkucaj Dan Gibson na YouTube-u. Najdivnije za to, za opuštanje. Dan Gibson. Piše se Dan, D-A-N. Ali što sam pričala za da, gledaju u nešto zeleno da bi odmorila oči između učenja. U nešto zeleno, u nešto što je baš zeleno prijatno za oči. To odmara, onda to odmara mozak. Kaže Milica, hvala, hoću. E, baš mi je drago, ako će da ti prija, napiši mi posle u poruci. Mislim, naravno, svako ima svoje, nešto što mu prija između. Čili, pisat ću ti sad, moram na posao, super si, samo nastavi lutko. Svako ima nešto što mu prija, naravno, svako osobno svetu ima šta mu prija, da bi se opustio, da bi odmorio mozak, sve po redu. Ali ima tih muzičkih genija koji, kao na primjer Henry Mancini i njegovi aranžmani koji kroz godine mog života su, da ja kažem, potpuno da se potpuno opustim. Gde je Boris, piše Mihajlo? Kod svoje kuće, sa mojom mamom. Meni je fizička aktivnost jako bitna, bez toga ništa. Naravno. Pa sve, pa fizička aktivnost, pa ljudi kad nemaju fizičku aktivnost, ljudi, yes, samo vuš. Obožavam tvoju pesmu, I'm Still There, kaže Vintage Second Hand Lover. Ja sam inače Vintage Second Hand Lover i hvala, baš mi je drago da volite I'm Still There. Predivna si, šaljem ljubav. Nikolajevna Elena je napisala. Hvala. Ja imam prepun mobilni i kompjuter, toliko različitih žanrova i tačno imam fioke. Imam fioku koja mi se zove opuštanje, imam fioku koja se zove moćne, to znači moćne pesme, to što ja doživljam kao moćne pesme. Imam brze, znači meni su drugačije kategorije brze i moćne. Jer imate brze pesme koje nisu moćne, nego su samo brze, onako brzo, brzo, ajde, kao da igramo. A imam tu kategoriju moćne, to su one kad osjetite u duši, guf, kao da vam se rastura, kao eksplozija.
imam kategoriju tužne, naravno. A imala sam pre kategoriju melanholične, jer ja imam te u kompjuteru više tih fioka koje se zove moja playlista, pa sad po brojkama, i onda u svakoj toj playlisti su te kategorije. I onda me čerka skoro pitala, čekaj, a šta onda spada pod melanholične? I ja je pustim i onda ona sluša i kaže, a da, da, jeste, melanholično je. Jer sam naravno ja nje naučila razliku između tuge i melanholije, da su to dve stvari. I nije ni bitno, naravno, edukovati se oko svega, ali ja imam tako to detinjstva da istražujem, da čitam, da otkrivam, da se divim raznim umnicima kroz prethodne vekove. Gledao sam kada je Boris glumio Stojka u ambulanti. Pa da, to je čuveni skeč. Imaš, Mihajlo, sve to na YouTube-u, ne sve, ali 90% tih skečeva koji su sa rockerskih VHS izdanja, sa traka i iz emisije Bebevizija, to imate sve na YouTube-u. Tatin YouTube je prepun stvari za nostalgičare, za ljubitelje, za one kojima nedostaje Jugoslavija, kako je bila, za one kojima nedostaje kako je nekad bilo, za one kojima nedostaje čista duša i sve ono što prethodnih 15 i kusur godina fali. Divim se svakodnevno, svašta novo saznam svakodnevno, toliko se osetim ponekad malom. To je normalno, ne znam koliko imaš godina, ali to je normalno. Mislim, kad završavaš fakultet, znači imaš 20 nešto, ali pa ja, ko ima dečju dušu, da mu ostane i kada ima 30 nešto godina. Ono dete, onaj original, to bebče koje se rodilo originalno i to dete koje je bilo toliko godina baš samo dete. Tako da onda se nekim ljudima to mnogo javlja i kada su stariji, a neki to nažalost izgube. Ja to, hvala Bogu, nisam izgubila. Evo, piše Milica, 23 godine. 23 godine, to ti je, uživaj, 23 godine. Eto, ja ću da napunim 35 godina za 22 dana. Da, ja ću da napunim 35 godina. 35! Ja mnogo volim instrumentalnu muziku, instrumentale. I za vreme ručka ili večere ja 90% vremena kažem pusti mi, sad imamo omiljene stanice i onda Joe pusti i onda slušamo instrumentale tih nekoliko inostranih stanica, Skala i Tropicalissima i Sweet Melodies, to su vam predivne stanice između ostalih koje puštaju lepu instrumentalnu muziku. Baš onako da u čovjek uživa, da se opusti, da se osjetite i kad niste na moru kao da ste na moru. I Style Melissa, 101, Bojan, Jelena joined, još ljudi se pridružilo, Živan, Anđa, pozdrav. Ljudi se priključuju i ako želite, poslušajte, moćete vidjeti ovo preko mog IGTV-a. Ja, kao što vidite, sam u pidžami i osim malo ovog labela u boji, nemam uopšte šminku, to se sigurno vidi, ali nisam uopšte htjela da... Jer ovo je to što sam ja i htjela sad sa vama da podelim, a to je kako sam ja srećna na kauču i osvetljava me malo što mi sad dolazi svetla. Očigledno se sada se pomerilo na tamo onu stranu, sad sigurno je u mojoj trpezariji buš sunce, pošto je ovde sada fuš se zamračilo. Maja, svejedno imaš divan ten i možeš sebi da dozvoliš da budeš bez šminke. Pa da,
Čak što više, ja preferiram da budem bez šminke. Meni je dovoljno da stavim, kad idem negde, nekad i samo izađem tako, bez korektora, bez karmina, nekad samo stavim malo karmina i ako vidim da ima malo više podočnjaka, kao što sada, ja sam sad bez korektora, znači ovo sam ja, sve prirodno, i ako imam da imam podočnjake, ja stavim trunkicu, korektora, tap, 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 uopšte nisam nikad bila da se opterećujem šminkom i to i znate i sami da volim svoje prirodne obrve, znači takve su mi prirodne obrve, ovako kao što vidite, takve su mi obrve. Čitam dalje komentare, pozdravljam tebe i sve pratioce streama. Ja pozdravljam tebe, potražite na YouTube-u ASMR video. Ok, potražit ću. Meni je ta, u mojim spotovima je to ta, što kažu, senska šminka. Da, sad sam podrignula, ali bez tona. I did. Podrignula sam, ali bez tona. Uvek sam volela, to stoji, uvek, i u detinjstvu. Ja sam obožavala maminu šminku, karmine. Ja sam znala, uf, pa ja kad porastem, ja ću da imam gomilu lakova za nokte. Lakova za nokte, da. Dragan, pozdravlja Borisa, hvala, preneću pozdrave. Uvek, samo da znate, uvek prenesem pozdrave. Pridružuju se još ljudi, pa pozdravljam sve, i Marka i sve druge koji su se pridružili. I uvek sam znala da ću da imam puno karmina, puno lakova za nokte, puno minđuša. Ne sjećam se da li sam kroz detinjstvo razmišljala da, za senke i to, kao imaću to i to, ali za ove tri stvari uvek. Imaću puno karmina, imaću puno lakova za nokte i imaću puno minđuša. I tačno tako jeste. Uz to, naravno, ja imam pregrš drugih stvari. I da, sad sam u polumraku, izvinjavam se, ali tako je kako je. Da bi malo odmorila kičmu od ovog savijanja. Dva i deset je. To znači da je Anabeli zvonio alarm, ali da se ona nije probudila. Želi da spava još. Nek spava. Raspustio je. Milan se pridružio isto. Anđa, stajala bi ti odlično duga kosa. Pa, Anđo, možda pogledate moje slike od prethodnih godina. Imala sam ja kosu i evo dovde. Znači, evo. Ovoliko još ispod ramena. Ali ovo je sada malo skraćenija verzija, koja by the way je malo duže nego što vi vidite, zato što imam coverdže i onda mi se odiže kosa. Ovaj, inače mi je kosa sada negde dovde. Kad bi se sad ovo sve izravnalo, što ja ne volim da radim, ovaj, onda bi bilo negde dovde. Ali mi je bila i prošle zime i one tamo zime, kosa, to se vidi u mojim vlogovima i na slikama. Pridružilo se još ljudi, ja moram da malo pojačam klimu. Jer ovo, ja sam pustila namjerno slabo da ne bi prehlađivala se, ali ću malo da pojačam. Tako. Ali još ljudi se pridružilo. Pozdrav svima koji su se pridružili. Milici, Branislav, Branislav se pridružuje, Milica, pozdrav, pozdrav ljudi. Či ovaj moj live će biti na IGTV-u, kako ne volim to da izgovaram. Pa ćete vidjeti ceo video, kliknite ovde, e i vi kažete, ne, neću da vidim ceo video. Zato što imam druga posla da radim, ali baš mi je drago da se vidjela na smenu osobu, mladog izgleda i sada se vraćam svojim obavezama, a onda posle nekad kad se setite, vi kažete, i šta je ono bilo što sam gledao Doris, onaj live stream, pa da, to ima kao post, i sad ću da nađem i onda kad budete imali vremena, vi onda vidite. Moram promenim kanal. Glupi, glupi, na repeat. I sve vreme ritam glupi. To je pesma zasigurno iz 2002. jer su se tad pravila takve pesme i takvi spotovi. Uopšte ne znam to zasigurno. Ali ja kažem da ja zasigurno. Jer znam da je stari spot. Bože dragi, ovo je još gore. Koga vi volite što se tiče starije muzike? Svejedno da li od 10 godina unazad ili još više. 40-50 godina unazad, birajte. Depeche Mode.
Enjoy the silence YouTube. Yes! 15 naslova u glavi. Znači, YouTube da, jedno 10 pesama da volim, ali Depeche Mode mnogo više. Predružilo se još ljudi. Pozdrav! U raznim spotovima iz 90-ih ima ovaj nostalgije i čari u raznima, ali ima toliko glupih. Everybody put your hands in the air. Toasty! Naravno, to je važi za sve dekade od kada su se spotovi prave, ali... O, maco moja, ljubavi moja, dođi na trenutak. Da, maco moja. O, ljubav moja prede. O, ljubavi moja, ljubavi. Vidite to. O, ljubav moja, volim te, volim te. O, još i prede. O, ljubavi. Here comes the rain again. Anđa piše, here comes the rain again. E, ta pesma je meni kad čujem, ja odma, znači sve po redu iz detinjstva vidim, od uspomena iz starog stana, moja mama kako odvrće tu pesmu, moj tata koji sa mamom sluša, baš su voleli uvek mama i tata tu pesmu, vole i dan-dan, ja mislim. Ćemo da čistimo okice posle, ćemo da čistimo okice. Hoćemo. Britanskim kratkodlakim, zato što im se oči, prave im se suzice i onda im se, o ljubavi moja. I onda se mi čistimo okice svakog dana. Svakog dana čistimo okice, da. I sve drugo. Sve drugo. Mačka čista, mačka jedna čista, čista maca. Jedna čista, čista maca. Jel da si ti jedna čista, čista maca? Jesi, jesi. Jesi, jesi, moja ljubav. Volim te. Uh ti, moj šarenko. Piše Style Melissa. Bog Doris, možeš li napraviti video na temu trudnoće, poroda i postpartuma? Ti, Anabela, ste krasne pusa iz Zagreba. Ja samo iz svog iskustva znam stvari, a to je meni lično, moje iskustvo je da sam ja imala divnu trudnoću i... O ti moja ljubav, mazi macu da se... Načuti kad imam između reakcije. Ja sam imala divnu trudnoću, bez mučnina. Uživala sam u svakom danu svoje trudnoći i ne znam... Uopšte, vezano za porođaj, ne bih ništa da pričam. A postpartuma, pa ne znam, pošto ja nisam imala taj postpartum, tu, što kažu, postporođajnu depresiju, ja, hvala Bogu, nisam to imala. Maco, ti znaš da je ovo naš prvi live stream zajednički? Goksi si pridružio, Marko, 82... Pa sad dalje piše nešto, ali ne mogu da vidim jer ovdje Instagram neće da pokaže celo. Deni se priključio. Piše Deni, COO. Sad ne znam da li je balkansko čeljade ili je inostransko. Guns N' Roses ide na VH1 Classic, što bi sad usrećilo bi to sad mog druga Srđana. Da li Boris planira novu pesmu? Tata ima planove vezano za ovaj, baš specifično za naredne mesece, mesece koji su pred nama. Tata moj ima baš planove vezano za muziku, vezano za ovu sad godinu. I na tome radimo zajedno. Zato što je sada ove godine tati 50 godina karijere. Mom tati je 50 godina karijere ove godine, ja se preponosim i mi imamo planove vezano za to na kojima se vredno radi i to će biti, daj Bože, krstim se da to sve bude do kraja godine pristupačno i vama. A to je, molim lepo, da, balkansko čeljade, molim lepo, napisao Danny Cool, molim lepo, ja znam tačnu intonaciju i sve, molim lepo, da se zna, da. Danny Cool, tri srca, da. Svi mi Balkanci, nismo mi džabe toliko šarmantni celom svetu, nego zato što smo šarmeri.
Bilja se priključili isto. Pozdrav. Opet svima koji su se priključili, nakratno kažem, ovaj video će biti sad svi koji su već tu od početka kažu čuli smo, Bilja mi je stavila srca smajlija. Ovaj video će biti na ovom IGTV-u, treći put da sam, kad to izgovorim, prevrnula očima, me sekira te stvari kad se izgovaraju tako, zato što to le... Dobro, ali tako se kaže. Instagramski TV, IGTV, okej. Pozdravi tebi, kaže Bilja. Ali ja kažem svim fanovima tate da obavezno odu na taten YouTube kanal. E, ovo je sada nastavak onog prošlog live streama. Pozdrav. Dakle, bilo je da je došao do nekog limita, valjda je moj limit sat vremena za live stream. Ja nisam to ni znala jer... Evo su ponovo se pridružuje. Stara družina je ponovo na okupu i još će se vjerojatno pridružiti. Pozdrav svima i evo sada tu i Belice. Pitali su za tebi, Belice, znaš? Da. Ja sam spavala, ne čudite se do sada. Rekla sam ja ljudima to. Kasno sam legla pa nisam mogla tu stati. I rekla sam kako imaš divan letni raspust pa onda... Pozdrav sa Rodosa, pozdrav. Kaži, ti uopšte ne stariš. Znaš da kažem, hvala. Kao ono maš kao onda. Pre neki dan. Da. Kad kažu pre Mladoliko, kako su već... Mladoliko, ja kažem hvala. A ti kažeš hvala. Ja rekao, pa to sreću, jer su meni rekli. Čerkica, isto ti slatka ko med. Hvala. Ok, za to mogu da kažem hvala. Da. Imaćemo mi uskoro neki live stream koji će biti najavljeni sve. Koliko ličiš na tatu, neverovatno, a sestra kako je? Hvala, na pitanju, super je. Pričali smo pre oko muzike i toga svega. Ja bih htjela da završim ovaj live stream, ali znam koliko će Anabela da bude ljuta na mene. Vidite facu sada, da. Biće mama! Evo, Danica kaže zdravo, zdravo. Evo, pita šta se dešava sa tvojom muzičkom karijerom? Šta se dešava sa mojom muzičkom karijerom? Objavila sam novi album prošlog meseca, znači u junu ove godine. 11. juna prošlog meseca 11. juna. Ja insistiram na tome da je 11. juna je tačna informacija, ali mislim, ja insistiram da kad god spomenu se četvrti album, ja kažem 11. juna, jer da sam to radila i u prošlom live streamu. Dešava se to da imam 4 svoja kantautorska albuma, najnovi izašao sada 11. juna, to je sada još uvek, zato što tek sada, tek je 1. avgust, iako, ko je gledao prvi live stream je čuo mene kako sam u šoku što je 1. avgust. Srećan avgust. Sjećan august, baba. Dušanka se pridružila. Berica se pojavila kao veverica. Nataša se pridružila. Pozdrav. Či da što se tiče mog YouTube-a, onda tamo možete da slušate sve pesme. Ceo moj album je online available, što bi značilo pristupačan svima koji žele da slušaju muziku na internetu. Odnosno preko YouTube-a. Dakle, ovaj četvrti album... Sve od moje muzike je dostupno na YouTube-u. Razdelila mi se kosa. I don't care. Who cares? Kako to da one ustaju u 11:30, da ja ustajem u 2 i nešto? Reći ti kako. Tako što tebi zvonio alarm od 2 do 2:30. A alarm ti je petlina koja vrišti i sve to kako. Znači sa ti sa tom petlinom pola sata se nisi probudila. Pola sata ti petao vrišti u sobi i ti se nisi probudila. Mačka je opet u akciji igranja. Rekla bi da ne voliš mačke. Cvetković osobo, je li to meni upućeno možda ta rečenica da ne voli mačke? Joj ili meni? Je li nekom od nas upućena tako suluda rečenica da mi ne volimo mačke? Ja sam odrasla uz mačke, imala sam 6 mačaka u prošlosti i Gogi nas ljubi. Gora Doljančević, srećo. Iz mojih spotova.
Hello. I mi tebe ljubimo, Gogi. Dakle, mene je ozbiljno žena gospođa pitala da po mojoj nekoj, mom komentaru vezano za to kako je mačka opet razigrana, da ja ne volim mačke. A meni... Zamislite vi, to je kao da kažete meni da ne volim da dišem i da ne volim muziku. Komentar, dakle, potpuno, mačke... izvinjam se, molim te, samo sekund, pošto ovdje imamo sada to da ja se izvinjavam što ovog sekunda se javlju meni moji škorpion i lav, ali dakle ja obožavam životinje, a među najdražima su mi na prvom mestu mačke i psi, i onda idu svi ostali, rakuni, veverice, lavovi, zečići. Dakle, ja živim za ljubav, živim za život, živim za životinje, tako da ne znam po čemu što sam ja rekla bi se reklo da ne volim mačke, ali evo, Cvetković i kako god da to je da se kaže, kogod da je, koja je do tog trenutka izgovarala prijatne i normalne rečenice, je rekla bi da ne voliš mačke. I eto, onda ste dobili od mene sada škorpiona i lava koji je vezano za to što ste rekli. Denied. Da, ovaj prethodni live stream je prvi live stream sa mačkom, ovaj sad je dopunski sa belicom i želim svima sve najdivnije, imajte srećan avgust, ostanite uvek radosni, slušajte lepu muziku, gledajte lepe filmove i imaš ti da kažeš neku poruku za kraj? Da! Dakle, želim vam svima da budete srećni, da uvek uživate u svemu, da budete sa svojom porodicom, da ste živi i zdravi još dugo vremena.